Stefan Jović, Stefan Marković, Charles Jenkins. Samo su neke imena koje se spominju ovih dana, ali baš su se nekako ljudi zadržali baš na ova tri imena. Znači, Stefan Jović, bivši igrač Crvene zvezde, Charles Jenkins, isto. To je bila ona generacija koja je napravila ogromne rezultate, vratila Crvenu zvezdu na mesto gde treba da bude, znači izvadila ih iz onih silnih dugova, donela brojne titule itd. itd. Uglavnom, veliki rezultati su sa njima dolazili i svakako da navijači trebaju da budu uzbuđeni, apsolutno normalna stvar. Ali da li je uopšte, naravno i Stefan Marković koji je u istoj nekoj priči, da li je uopšte bilo šta od toga realno? Ajmo da saznamo u ovom klipu. Prvo da vidimo da li je Crvenoj zvezdi potreban bilo ko od tih igrača, kakav igrač treba i tako dalje. Definitivno, ako pogledamo na playmakerskoj poziciji, ako pričamo naravno o onim klipovima, ako celu priču spajamo sa onim klipovima, na playmakerskoj poziciji fali jedan igrač, fali jedan predvodnik ekipe, pravi ono lider, što se kaže. Regland ove sezone očigledno nije bio kako je trebalo da bude, kako se od njega očekivalo. Tako da, najverovatnije će tu doći neko pojačanje i ako pominjemo ova tri imena, tu definitivno dolaze u obzir Stefan Jović i Pepi Marković. Dva Stefana, eto, neki Stefan bi trebao da dođe, što kažu, ako slušamo ove medije, društvene mreže i sve ostalo. E sad, naravno, ja imam te neke informacije da se o Pepi Markoviću pričalo, s obzirom da i Stefan Jović i Pepi Marković ostaju slobodni agenti na kraju ove sezone. Imam informacije da se sa njima razgovaralo, da žele da ih dovedu u Crvenu zvezdu. Što se tiče budžeta, to niko ništa ne spominje, ništa se ne zna, ne zna se koliko bi plate dobijali, ali svakako i Stefan Marković ima neku ulogu u Himkiju, jako pristojnu ulogu. Stefan Jović je imao u toku regularnog dela sezoni u Euroligi, igrao dosta minuta za ekipu Barna. I sad ono što je zanimljivo, gledajući play-off malo Nemačke lige, gledajući Barn u play-offu, nisam primetio da je igrao utakmice protiv u prvoj rundi play-offa. Tako da, ne znam šta se tu dešava, mislim da nije u pitanju povreda, baš sam pogledao pre snimanja ovog klipa da li je možda neka povreda u pitanju, ali ništa od toga nije izašlo ni u jednim medijima, niti na nekom sajtu gde ima ono informacije o svim igračima itd. Tako da, ništa tog tipa nisam našao. E sad, da li je neko nezadovoljstvo, neka svađa u klubu ili šta se već desilo, zaista ne želim u to da ulazim. Čak ono što je interesantno, primetio sam da veću ulogu dobijaju neki drugi playmakeri u toj ekipi, odnosno da jako lepu ulogu imaju ti playmakeri u Bayernu i da su sad dosta igrali i da su se lepo snalazili. Tako da kažem, moguće da je Radonjić odustao od njega na startnoj poziciji. Kažem, nisam siguran šta se dešava sa njim, nemojte odmah u komentarima da lupate o tome kako nemam pojma, kako ono, lepo sam rekao, ogradio sam se, stvarno nisam 100% siguran šta se dešava, možda se nešto, neka povredica mala, možda jednostavno Radonjić odlučio da on ne treba da igra i tako dalje. Ali, uglavnom, šta je poenta cele priče? Stefan Jović i Pepi Marković ostaju slobodni igrači na kraju ove sezone, Crvena zvezda realno može da ih pridruži svojoj ekipi, realno može da plati njihove ugovore. Mislim da oni ni u jednoj drugoj evropskoj ekipi ne mogu da budu starteri i ne mogu da imaju ulogu kako bi imali u Crvenoj zvezdi. Čak mislim da ni u svojim ekipama više ne mogu da imaju takvu ulogu, da se traže neki mlađi igrači, neki igrači koji će doneti više, pre svega atletski, a onda naravno postoje igrački. E sad, ono što je interesantno gledati jesu njihove godine. I Stefan Jović i Pepi Marković su u nekim, aj kažem, u optimalnim godinama. Pepi Marković polako izlazi iz tih godina, on ima 31, napunio, čini mi se da li u februar ili aprilu, ne mogu tačno se setim, ali 31 godina, Stefan Jović treba napuniti 29, čini mi se u novembru, nemojte me držati za reč. Uglavnom, oni su u tim nekim baš dobrim godinama za svoju poziciju, da donesu najbolje što mogu, da igraju, da kažem, mogu da budu u tom nekom prime. E sad, problem kod Stefana Jovića svakako jeste ta povreda leđa koja se često obnavlja. Uz povredu leđa dolazi povreda, ne znam, kukova, ovog onog. Leđe su jako nezgodna stvar i ako to povredite, jednostavno celo telo vam je izuzetno ranjivo. I pitanje je zapravo koliko bi on zaista mogao da bude cele sezone uz ekipu. Ja verujem da bi oni medicinski uradili najbolje što mogu, znači i ono njegovo zagrevanje i u toku utakmice da ima minutažu koju može da iznese nakon utakmice neka istezanja, pa onda odmor između dve utakmice, da bi to uradili na najviše mogućem nivou. Zaista verujem u to, ali
veliko je pitanje koliko on može da iznese kao lider naredne sezone i Euroligu i ABA ligu, koja će biti izuzetno bitna i verujem da neće biti uopšte slaba. Čak spominje se to i Olympiakos da dolazi u ABA ligu. Tako da, kažem, jako će biti interesantno videti ako on dođe, kako bi to mogao da iznese. Što se tiče Pepe Marković, on je sa te strane, ako gledamo tu stranu, malo bolji. Ono što on može više da donese jeste možda neka kretnja od lopte u napadu i možda čak bolja napadačka kreacija, što je to jako interesantno. Nisam puno obraćao pažnju na njihove šuteve, ali svakako ni jedan ni drugi nisu, ne znam, van serijski šuteri i od njih to ne treba preterano očekivati. Obojica mogu da pogode polu distancu, obojica mogu da idu jako do koša, na polaganje jednom i drugom rukom. Ali kažem, što se tiče odbrane, mislim da su poprilično dobri i jedan i drugi. I jako sličan tip igrača na kraju krajeva, možda samo eto Pepe Marković, neko ko igra malo, za nijansu, bržu košarku, brže donosi reakcije. I mislim da samo iz tog aspekta bi bio bolji za Zvezdu, dok iz nekih drugih, ne znam ono, da je Stefan Jović igrao ranije u Zvezdi, da ga navijači obožavaju, da bi se obradovali svakako njemu, da bi sigurno donio bolju atmosferu, da je svakako je jako dobar dečko Stefan Jović. Ne kažem da je Marković loš, nego jednostavno znamo šta je Stefan Jović radio u Zvezdi prethodnih godina i možemo da očekujemo tako nešto i ako ponovo dođe. Kažem, donosi joj dobru atmosferu, ono, uzme svoju gitaricu pa peva i tako dalje. Pravi dobru atmosferu u ekipi, dobar je lik, rodoljub je pre svega i odličan je sa kapitenom, odličan je sa nekim drugim igračima, poznaje sigurno dosta ljudi ovde, dosta ljudi iz uprave, mislim konkretno na Crvenu zvezdu. I sigurno da zna kako, lakše bi se snašao, jednostavno, lakše bi se uklopio sve to. Što se tiče samog sistema i igre, ne mogu ništa da kažem preterano. Mislim da bi se jedan i drugi uklopili jako dobro u ovaj sistem koji Tomić forsira. Mislim da bi, da takvi igrači upravo fale Crvenoj zvezdi, da su falili ove sezone Crvenoj zvezdi, da bi igra bila daleko lepša, daleko tečnija, da bi sigurno i Cirbes igrao bolje tu sezonu, da ne bi bio ljut toliko na svoje saigrače što mu ne dodaju lopti ako se on često lepo otvori i tako dalje i tako dalje. Dosta o Stefanu Joviću i Pepi Markoviću, kažem, što se mene tiče, jedan i drugi mogu da dođu. To su neke priče koje spominjao se priča sa njima, da dođu naredne sezone. Prelazimo na Charlesa Jenkinsa, igrač koji verovatno budi sva lepa osjećanja u srcima navijača Crvene zvezde i mislim da je jedan od najomiljenijih igrača koji je igrao ovde među navijačima zvezde. Sigurno da bi njegov dolazak bio izuzetno značajan za crveno-bele i tu nema sumnje, ali ako gledamo šta sam pravio u onom klipu, tu je Casey Rivers, tu su Billy Barron. Što se mene tiče, ako postoji opcija da se dovede Jenkins, Casey Riversa bi se lagano oslobodio jer znamo šta nam zapravo Jenkins donosi. Jedan nevjerovatan lik, znači bukvalno nevjerovatan. Onaj ko nije imao priliku da upozna tog dečka neće ovo shvatiti i misliće da ovo pričam navijački. Ne, jednostavno, dečko je apsolutno nevjerovatan. Što se tiče godine, on je ove godine napunio 30, tako da i on je tu u nekim dobrim godinama. Ali kažem, kada ga upoznate, jednostavno, ta neka energija koja sije iz njega, ma sigurno, ono što hoću kažem, point ovoga što govorim, jeste da bi sigurno doneo dobru, da bi timska hemija bila daleko bolja sa njim nego možda sa Casey Riversom. Ne kažem da je Casey Rivers loš, ali zaista Jenka donosi nešto potpuno drugo. Također, imala bi Zvezda jednog drugačijeg igrača na toj poziciji u odnosu na Billy Barrona, tako da mogli bi lepo da se menjaju i unosili bi, svako bi unosio na teren nešto svoje. Imali bi sigurno požrtvovanog igrača, što u odbrani, što u napadu, nekoga koji je apsolutno siguran na prodoru, možda polože sa obe strane, možda šutne polu distancu jako dobro i trojku veoma solidno. Tako da, dovođenje Charlesa Jenkinsa bi bio možda i pun pogodak za Zvezdu za narednu sezonu, ukoliko je to moguće. Naravno, nisam siguran da li mu ističe ugovor ili ne, ili bi možda došlo do nekog njegovog otpuštanja iz Himkema, da ne vidim razlog zašto bi se to desilo. Kažem, ako dođe u Zvezdu, bilo bi zaista izvanredno, ako ne dođe, velika šteta, ali opet. To su neke priče koje se spominju, kažem, u medijima, koje se spominju po društvenim mrežama, samo sam teo prokomentarišem, da dam neko svoje mišljenje vezano za to.
Pišite dole u komentarima, naravno, ne mora samo za Zvezdu, pišite i za Partizan, šta ste čuli, ko treba da dođe, pa možemo napravimo isti klip ovako. I to je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala još jednom svima što ste gledali, ne zaboravite, ostavite like i da se prijavite na kanal, pa do narednog puta, pozdrav vas, Pavin!